Što se tiče ovih izjava Sande Dašković Ivić, mi smo smatrali da nije loše da obavestimo javnost, da ne razumemo Sandu Dašković Ivić i njena mlataranja o raznoraznim koalicijama. Mi nikada nismo izrazili želju da uđemo u bilo kakvu saradnju sa Sandom Dašković Ivić. Nju je na čelo Demokratske stranke Srbije doveo Aleksandar Vučić. Kad je Koštunica podneo ostavku na sve funkcije, on nije učestvovao u daljim kadrovskim razmatranjima, a Vučiću nije bilo teško da s pomoć velike ekipe ljudi obrađuje većinu delegata skupštine te stranke i da iznudi izbor Sande Dašković Ivić. Mi ako budemo razgovarali o saradnji, onda možemo razgovarati sa Nenadom Popovićem, možemo da razgovaramo sa Aligrudićem, sa Samardžićem, sa ozbiljnim ljudima koji su bili u vrhu te stranke. Bez obzira što smo često bili politički protivnici, morate priznati da su to ipak ozbiljni ljudi. A šta je Sanda Dašković Ivić? Čudo neviđeno. O čemu s njom da razgovaramo? Ona je opravdavala Hrvatsku oluju. Ona je davala raznorazne nebulozne izjave. A sad hoće nekakve koalicije. Šta mi imamo s njom da razgovaramo? Ne pada nam na pamet. To će se ugasiti i pre nego što se začela. A sa ozbiljnim ljudima, naravno, spremni su da razgovaramo. Koji su to ozbiljni ljudi, s kim ćemo razgovarati, to ćemo vidjeti u budućnosti. To nema razloga za žurbu i nema razloga za licitiranje preko medija. Nama je cilj i da mnoge ozbiljne ljude privučemo u Srpsku radikalnu stranku. Srpska radikalna stranka se već oporavlja. Za ovu nedelju dana ja sam to uviđam, primećujem, a mislim da će se taj proces i nastaviti i ubrzavati. Sanda Dašković Ivić, vi znate, kao komesar za izbeglice, ušla je u korupcionašku aferu tako što je njen komesarijat dobio neku donaciju sa zapada da se izvrši svojevrsno istraživanje među izbeglicama u Srbiji. A ona je i sebe kao komesar uključila u to istraživanje i na osnovu tog posla izvukla masan honorar. Drugo, ona je u vreme Koštunicine vlade izabrana, odnosno delegirana kao ambasador u Italiju, beše u Italiju. Kad je Koštunica otišao sa vlasti, Demokratska stranka Srbije je pozvala sve diplomate iz svojih redova da podnesu ostavku. Sanda Dašković Ivić nije htela. Njoj je bila milija funkcija ambasadora nego Demokratska stranka Srbije. I šta onda s njom ima više? Da se... Na prošlim izborima Sanda Dašković Ivić uopšte nije bila na listi kandidata Demokratske stranke Srbije. Takav je bio njen status u toj stranci. Vi znate, Koštunica je uvijek bio mekša varijanta u politici, pa je nerado isključivao članove koji se ogreše o statut i stranački program. Ona je ostala neisključena, ali niko više na nju nije ozbiljno računao. Niko osim Vučića. Vučić je doveo na to mesto i ona sad pokušava da glumi političara, ali vidite i sami, krajnje je neuspešno, nespretno i brzo će propasti.